U takozvanom brdskom delu opštine Obrenovac pruža se nekoliko fantastičnih pogleda na grad. Uputite se ka Jasenku, zastanite u delu sela kod takozvanog puža. Sa desne strane vidjet ćete ne samo obronke obližnjeg brda, već i ceo grad. U neposrednoj blizini zaustavili smo se kako bi zabeležili još jedan predivan pogled. Na mestu u kojoj se nalazi na tromeđi mesnih zajednica Jasenak, Draževac i Barič, pruža se fenomenalan pogled na okolna sela, brda i oranice, odnosno prelepu Šumadiju. Verovatno najlepši pogled na Obrenovac, Barič i reku Savu pruža se iz Barića. Na putu koji vodi ka takozvanim vinogradima u Maloj Moštanici zabeležili smo ovaj pogled. Ukoliko imate slobodnog vremena ovih dana, upustite se u avanturu i pronađite ova i mnoga druga prelepa mesta sa kojih ćete uživati u predivnim pogledima.